Dobro večer, ja sam Marko Pavlović. Održavamo večeras drugi po redu turnir u selu Šepšinu. Imamo 21 ekipu. Treba je ovaj turnir da bude mnogo pre, ali zbog okolnosti koje su se izdešavale smo pomerili i podržat ćemo minut šutanja za preminule drugare. Večeras u Šepšinu počinje jedan lep sportski događaj, a to je fudbalski turnir u organizaciji mesne zajednice Šepšin. Veliki broj ekipa garantuje da će se ovde igrati dobar fudbal. Poželeo bih svim ljubiteljima fudbala da uživaju u dobrim utakmicama. Nadam se da će sledeće godine ovaj turnir biti još više posećen i da će se više uživati u fudbalu.